Nova vlada, nova premijerka, novi početak. Ili došminkana vlada, dva premijere i predsjednik i stari početak. Bilo kako bilo, dobili smo najtačnije rečeno drugačiji državni kabinet sa nekim novim asovima i već prekaljenim iskusnim listima. Sportski komentatori bi rekli pravi spoj iskustva i mladosti. Tačno, samo što politika nije sport, a kamo sreće da jeste, gde bi nam kraj bio. Dobra vest je da je iz sporta preuzeto da jedna ekipa na utakmici u protokolu može da ima 18 registrovanih igrača, koliko i nova vlada ministarstava. Loše je da je to tako u fudbalu, a znamo svi kako tu stojimo. S druge strane, u košarci je taj broj 12, ali mi u tom sportu i nemamo baš puno uspeha, pa što bismo se ugledali na igru pod obručima. Rekli smo, sport i politika nemaju puno sličnosti. Jedna od njih, međutim, jeste da svaki tim, politički ili sportski, ima kapitena. S tom razlikom što Srbija prvi put u istoriji ima kapitenku, koja na ruci ne nosi jednobojnu, već traku duginih boja. Jedna od mnogih postala je predvodnik. Ostaje samo da verujemo, danas neće predvoditi poput Radoja Domunovića. Poštovani gledalci, dobroveče i dobrodošli u emisiju Srbija Realno. Vaš i moj gost večeras, politički analitičar Branko Radun. Gospodine Radun, dobroveče i vam. Dobroveče. 18 resora i 3 ministra bez portfelja. Dovoljno, malo ili previše? Mislim da se često previše spekuliše o broju ministarstava, a to i zapravo ne znači mnogo. Jer recimo nekad smo imali smanjenje broja ministarstava, ali ostaju ta ministarstva kao institucije, ali im je niži rang, recimo postoji direkcije ili kancelarije, i onda oni isto funkcionišu, imaju iste zadatke, otprilike sa istim brojem. Funkcionišu kao ministarstva, samo se ne zovu ministarstva. Da, prvi čovek više nije ministar, nego direktor kancelarije za to i to. Tako da nema tu nekih velikih razlika. Ljudi misle ako je 3 manje ministarstva ili 3 više, da sad imam, ne znam, veći broj ljudi da se zapošljava u administraciji. Ili da ako je 3 manje, da će sad biti manje broj ljudi u administraciji. To nema zapravo nikakvog uticaja, više je to onako plod. Malo nekad je to stvar marketinga, da kažem, pravit ćemo manju vladu, ili stvar političkih dogovora, koalicijnih partnera, da se, da kažemo, namire razni, jeli, politički akteri koji učestvuju u vladajućoj koaliciji, da kažem, podeli vlasti. I sa druge strane imamo i neke, da kažemo, zahteve koji dolaze od strane Evropske unije da se digne nivo, recimo, ekologije, pa smo tu isto, da kažem, dobili ministra za ekologiju. Postoje određeni zahtevi za određenim poslovima koje treba da obavlja, koji su trebali da se obavljaju u oblasti ekologije, pa je tu možda, tu verovatno nije, ne postoji nikad zvaničan zahtev od Evropske unije, da kažem, treba da imate ministra ekologije kao taj standard, ali negde je to, da kažem, viđeno kao nešto što je pozitivno u smislu da lakše komunicirate kad imate čoveka koji je zadužen za ekologiju na tom nekom ministarskom nivou. Recimo, to je sad kao neki primer, ali ovde generalno šta je zapravo novo? Osim pozicije premijera, to je sad, kako se kaže, premijerke politički korektno, Ane Brnabić, koja je malo bilo kontroverze oko toga. Da li je za vas, evo, pre nego što pređemo na analizu kabineta, Ana Brnabić jeste premijerka, da li je za vas predstavljalo iznenađenje to što je ona izabrana za mandatara? Pa, znate kako, i nije preterano, zato što je ona figurirala već par meseci kao jedan od najozbiljnijih kandidata. Bile su 3 opcije da neko bude iz SNS, a tu se negde, da kažemo, isprofilisao gospodin Vučević, gradonačelnik Novog Sada, kao najozbiljniji kandidat iz SNS. Imali smo koalicionog partnera Dačića i iz tog ekspertskog dela vlade gospođicu Brnabić, koja... Mislim da je bio u nekoj igri pre, možda prošle godine ili početkom ove godine, i gospodin Vujović, ali zbog nekih problema, mislim, zdravstvenih, da on tu nije mogao da bude kao ozbiljan kandidat. Tako da, kako je sad... Šta nam govori izbora? Sad, kako je došlo do ovoga, da kažemo, izbora? Da se iza, da je, recimo, na mesto premijera došao, recimo, Ivica Dačić. SNS bio izuzetno nezadovoljen. Zašto mlađi, manji koalicijni partner dobija mesto premijera? Po njima to bi bilo nezasluženo.
i tu bi onda Vučić imao problem sa svojom strankom, mnogo veći nego sa Brnabićkom. Ona je negde kompromisni izbor, jer ako imate različite struje ili grupe u vladi, da kažemo i koalicijone partnere, i onda nekad je najelegantnije rešenje dovedete nekog, da kažemo, sa strane ko nije deo postojećih stranaka, klanova, grupa, ko nema svoju neku ekipu, kao što su svi političari koji imaju već duži rok trajanja ili staža na političkoj sceni, imaju, znači, za sebe neku logistiku, neki lobi. I onda, kad vi dovedete nekog takvog na čelo vlade, onda ispada da njegov sad lobi će da dominira, a da će drugi biti potisnut. To onda izaziva neke tenzije. To je bio jedan od razloga zašto je Brnabićka. Drugi razlog je bio što ona treba da bude neko ko će da komunicira sa tom zapadnom javnošću, sa zapadnim medijima, sa zapadnim političarima, kao neko ko poznaje taj jezik, ne mislimo samo formalno engleski jezik, nego način razmišljanja, način ophođenja, način komunikacije, način predstavljanja projekata, prezentacije. U tom smislu ona ima određeno iskustvo koje... Ali s druge strane, javnost s pravom postavlja pitanje koliki će Ana Brnabić imati autoritet među ministrima, koliko će se pojedinci truditi da je otežaju posao. Teško je u tom smislu zameniti Vučića na mesto premijera? To naravno da, ali ona tu dolazi kao Vučićev izbor i sve odluke strateške u vladi će se donositi na relaciji predsednik i vlada i koalicioni partneri. Mnogi to nešto osporavaju kao nešto što nije sasvim u redu da predsednik ima veliki uticaj na vladu. Ali imamo drugu liniju. Preko parlamenta. Parlament je, da kažemo, ključna demokratska institucija. Tu su predstavnici naroda ili građana i preko stranaka. Ali ključni politički akteri u parlamentu su stranke. Takav je sistem napravljen, demokratski, višestranački sistem. Onaj ko kontroliše najveću stranku u vladajućoj koaliciji, ko kontroliše vladajuću koaliciju, taj kontroliše i parlament i vladu, bez obzira da nije predsjednik. Zamislimo da Vučić nema nijednu funkciju. Samo da je predsjednik najveće stranke koja kontroliše vladu. Da nije ni u vladi, da nije ni predsjednik. On bi isto imao takvu moć, jer bi mogao da menja ministra, da postavi nekog, znači on kao predsjednik stranke, to je vrh stranke, donosi odluku, tako da on ima dominaciju i u parlamentu i u vladi. Znači, mimo predsjedničke funkcije. I sad, deo tima, kao i drugi što su članovi tima ni više ni manje, će biti, jeste Brnabićka. Znači, ona je deo Vučićevog tima, kao i neki ministri koji su mu bliski ili bitni, recimo Vulin, koji nije uopšte u SNS-u, ali deo negde prepoznati kao blizak saradnik Vučića. Dakle, možemo negde da kažemo da će... Na kraju i Dačić, koji jeste SPS i koji ima potrebu da istakne neki svoj, da kažemo, posebnost SPS-a unutar vlade, i on je deo nekog, da kažemo sad, tima koji predvodi Vučić. A da li je neočekivano to što je Vučić Dačiću prepustio politički deo vlade? Pa to, kako da kažem, šta znači politički deo vlade? To je malo, onako, delo je malo, možda više marketinjski. U kom smislu? Vučić je s jedne strane hteo i da na neki način pohvali Dačića i da mu da neku na značaju time što mu je rekao da će on se baviti više političkim delom i što time je teo i da kaže da Brnabićka nema političko iskustvo, nije ni političar, nije, da kažem, stranački kadar, iako ona jeste kadar SNS-a, nju je predložio SNS i Vučić. Znači, nije, ne možemo reći, ona nema veze sa strankama. Ako tebe predloži vrh neke stranke, ti stranački kadar. Znači, nema tu mnogo sad filozofije da li je član stranke ili nije. To možda više danas nije toliko ni bitno. Da li ste vi deo nekog tima koji predvodi predsednik te stranke. To je bitnije. Da li ste vi u bliskim odnosima, da li vi radite zajedno, da li imate redovnu komunikaciju, da li to funkcioniše kao tim. To je bitnije od tog formalnog da li je neko član ili funkcioner ili šta god. Sad, kad govorimo o tome da li funkcioniše vlada kao tim, evo, hoću da vas pitam, na koji način će to funkcionisati
S obzirom na to da evo već smo imali, koliko je novi mandat vlade, već smo imali odgovor Dačićev na izjavu Ane Brnabić datu stranim medijima vezano za odnose Srbija-EU-Rusija. Da, prvo ta izjava, znači nije to sad samo Dačić, imamo izjave još nekih drugih ljudi iz vlade i vladajuće koalicije. Tu se desilo, ne znamo šta se tačno sve i desilo sa tim, da kažemo, intervjuom. Znači, očigledno da je Bloomberg televizija izvukla iz konteksta izjavu. Pa je na neki način to ispalo nešto što ne odgovara Rusiji, je li tako? Je li tu negde rečeno da će se u slučaju da Srbija treba da bira između, znači kad bude pred ulaskom u Evropsku uniju, što je hipotetički, mi to ne znamo, to može bude za 10 godina. Znači, u tom slučaju, ako uslov za ulazak, da kažemo, da bira između Rusije i Evropske unije, da izabrati Evropsku uniju. Ona to nije rekla u intervju, to je stavljeno u naslov. A sad, da li je to njeno intimno, privatno mišljenje, to je druga stvar. U vladi postoje ljudi sa različitim mišljenjima. Imamo neke ljude koji su više prozapadno, proamerički, neki su za neutralnu poziciju Srbije, ali to je negde i politika vlade. Neutralna Srbija, vojno neutralna, koja ga je vrlo bliske odnose sa Vašingtonom i Sjedinjenim Američkim Državama, jer bez Amerike ne možete ništa danas uraditi. I ako imate protiv sebe Ameriku, onda imate najveći problem koji je moguć. Sa druge strane, proces evrointegracije, to je prioritet ove vlade. Ja sad kao euroskeptik mogu da kažem da mi ne možemo očekivati brz ulazak ni neku korist od toga, ali to je jednostavno konsenzus političke elite. Sve stranke u parlamentu, 90% stranaka su za to. Postoji, znači, konsenzus političke elite, ne samo vlasti, vladajuće koalicije, nego političke elite, intelektualne elite, medijske elite, da je evropski put, da nema alternativu. Ja, do duše, mislim da ima, ali sad to je jednostavno tako koncipirana politika. To se negde možda i tako je postavljeno to mnogo pre ove vlade, kako da kažem, to je jedna strateška orijentacija Srbije kojom se ide i kojom će se ići verovatno i kad ova vlada završi mandat. Pitao sam vas to zato što teško da bi sve i da je izvučeno iz konteksta bilo šta, sa Dačićeve strane bilo demantovano ili drugačije rečeno da je to izjavio Vučić na mestu premijera. Zato vas pitam, da li je to pokazatelj da neće baš sve najbolje funkcionisati u tom nekom smeru premijer, odnosno podela poslova, ajde da tako kažem, na mestu premijera? Pa, to ste u pravu, naravno. Vučić ima tu politički autoritet i na neki način ga svi pribojavaju koalicioni partneri kao neko ko ima vlast i ko može i bez SPS-a da ima vladu. Znači, jednostavno vaša pozicija je takva. Ako neko ne može bez vas, vi možete komotnije da se ponaša. Ako je pozicija takva da on može bez vas da formira vladu, onda vi niste baš u poziciji da možete da pričate neke stvari koje se toj drugoj strani neće svideti ili da je kritikujete ili šta ja znam. Da na neki način prebacujete odgovornost sa sebe na drugog. SPS ima takvu poziciju da se negde bori za to neko da ostane na drugom mestu u političkom životu Srbije, znači iza SNS-a, da bude dvocifren u podršci građane, znači da ima 10% i više, i da ostane u vladi. To su njihovi ciljevi. I onda sad malo tu oni balansiraju. Nekada šalju poruku javnosti kojim žele da dobiju poen od javnosti, a nekada šalju poruku koja očigledno neće da nervira koalicione partnere koji dominiraju, da kažem, u vladi. Ono što mogu reći, ne vidim na mogućnost da to bude nekih problema u funkcionisanju vlade. Zbog čega? Zato što, kažem, Ana Brnabić je kandidat koga je predložio predsednik Vučić, iza koga stoji i SNS. Znači, on jednostavno ima taj autoritet većine u Skupštini, većine u vladi i predsednika države. Tako da, bez obzira što njena politička težina je minimalna, znači ona nije jednostavno, nema podršku ničiju, jer tako nije nikad bila ni na izborima, nije bila u politici, da kažem. Ona ima podršku tih ključnih, da kažem, političkih aktera i tu neće moći da se desi, ne znam, neki problem u vladi. Možda
će lično neko njoj nešto da kaže, ali jednostavno odluke će se donositi u tom, da kažemo, pre svega između koalicijenih partnera. Znači između SNS-a, SPS-a... A šta je SPS, kad smo ga spomenuli, što u globalu dobija ovakvim razvojem situacije, sem pored naravno konkretnih ministarskih mesta? Pa sa jedne strane SPS i gubi i dobija. Šta gubi? Gubi neki deo svog identiteta. On je mnogo sad dugo već u senci SNS-a i nekako se utapa u... i njegovo biračko telo se stapa, već ne možete baš tačno da razlikujete u istraživanjima javnog mnjenja koji su to birači tačno SPS-a ili SNS-a. Negde se oni, da kažemo, i mešaju i pretapa se to, da kažemo, biračko telo. I tu SPS je u velikoj, da kažemo, u nekom riziku da bude asimilovan, da kažemo, od strane SNS-a. I oni su se možda na neki način nadali da bi mogao Dačić da bude premijer, da bi to onda istaklo neku poziciju SPS-a i na političkoj sceni gde bi mogli malo da nekako poentiraju i da malo dignu sebi rejting. Sad kad se to nije dogodilo, oni su dobili kompenzaciju u vidu nekoliko ministarstava, pre svega Ružić je ušao u vladu kao neko ko je bio opozicionar unutar SPS-a, poluopozicionar, pa je tako da kažemo uspeo da se nametne kao neko ko kao kandidat za ulazak u vladu, kako to bio u Srbiji, ako malo ne talasate, niko vas neće primetiti. Generalno, SPS je dobio kompenzaciju za te neke strateške, da kažemo, žrtve. On je podržao, nije imao svog kandidata na predsjedničkim izborima. To odmah snižava rejting stranke. Stranke koje imaju predsjedničkog kandidata, koji još ima dobru kampanju. On je dosta diže rejting i stranke. A stranka koja nema predsjedničkog kandidata, podržava nekog drugog, malo to stagnira ili čak i slabi, da kažem, nivo podrške biračkog tela. Tako da, SPS neke stvari žrtva, naravno, sa racionalnim razlogom da ostane u vladi. I to je sasvim politički, oportuno, pragmatično, kako god. Oni su, glavni njihov dobitak je ostanak u vladi i dobijanje još nekih resora. Ali, kažem, to je kompenzacija za to što su oni ipak stagnirali i, da kažem, to na neki način žrtvovali i svoju političku neku promociju deo toga na predsjedničkim izborima, podrškom predsjedniku, pobedniku na izborima Aleksandru Vučiću. E sad, posle koliko vremena je realno sagledati rezultate novog kandidata? Pa imamo onaj običaj 100 dana rada vlade. Koliko je realno? Posle kog vremena je realno sagledati? Pa sad su i ovaj letnja pauza i tu se manje radi. Vidjet ćemo možda na jesen neke prve, da kažemo, pokazatelje. Mislim, ova vlada je vlada kontinuiteta. Većina ministara su stari ministri. Imamo jednu rokadu. Znači, to je u principu stara vlada koju je vodio Aleksandar Vučić sa dodatkom par ministara i novog premijera. Ali, znači, ista je politika. Kadrovi su manje više isti, ključna ministarstva su ista i ključni ministri. Tako da nemamo tu nekih sad velikih promjena i očekivanja nekakvih u smislu da će desiti neki tu sad preokret u nekom pravcu sa novim premijerom. Jer to je, znači, vlada kontinuiteta, ona politika koja se vodila do sada, rećemo u spoljnoj politici, to je politika vojne neutralnosti, ekvidistancije između istoka i zapada, eurointegracije sa, da kažemo, što je moguće boljim odnosima s Rusijom, pa i Kinom, koja se često izostavlja. Ovde se vrlo često svode stvari, kaže ili Vašington ili Rusija. Kina ulazi kao veliki značajan faktor ekonomski, a posle i strateški na ovaj prostor. Tako da će ona možda u budućnosti za par godina biti važnija ta alternativa kineska nego ruska, na primjer. Zbog veličine gabarita kineske ekonomije i njihovih strateških investicija na tlu Evrope. Tako da, ta politika balansiranja između velikih sila se nastavlja. Znači, ne vidimo tu neke promene, ni na unutrašnjem planu neke značajne promene. Dobro, ajmo da pređemo na analizu novih članova kabineta, novih ministarstava. Ministarstvo za zaštitu životne sredine, ministar Goran Trivan, SPS. Da. Pa to je
Kao što sam iz ovog prethodnog izlaganja, što možda se zaključi, to je s jedne strane kompenzacija SPS-u za podršku na predsjedničkim izborima. Negde se spekulisalo u medijima kako je sad SPS dobitnik veliki, kako je dobio neka ministarstva, ali zapravo nije dobitnik. On je žrtvovao, eto kažem, i na predsjedničkim izborima, žrtvovao je neki deo svog identiteta, da kažem, pomalo se i gubi već u tom, da kažem, u toj koaliciji sa SNS-om, ali on to kompenzuje sa ostankom u vladi i pojačavanjem, da kažem, broja ministara, kao što je, eto, i ministarstvo ekologije. A sa druge strane imamo, da kažemo, i neke zahteve od, da kažem, zadatke koje su pred nama u oblasti ekologije, gde mnogo zaostajemo za, da kažemo, Evropom, kao čitav ovaj region što zaostaje. I to su veliki poslovi, velike ulaganje. Znači, to je više milijardi dolara u narednom periodu i mnogo zakonske, nove regulative, mnogo drugačijeg pristupa ekologiji. Znači, jednostavno, Evropa više ne reaguje pozitivno na to da vi samo promenite neke zakone. Prođe kroz skupštinu novih 10 zakona, a na terenu se ništa ne menja. Imate tamo neku divlju deponiju, imate ne znam šta, ekološke neke rizike od ovog proizvođača, onog, imate nivo zagađenja, ne znam, ništa se ne menja. Znači, Evropljani sad kažu, ok, u redu, vi ste doneli te zakone, ali vidimo kako se oni primenjuju, koji su standardi ispoštovani, da vidimo praksu. Je li lako doneti, mislim, mi imamo u Ustavu gomilu nekih stavova o zaštiti prava manjina, o nekim ljudskim pravima, koji nisu uopšte zakonski regulisani. To su onda lepe želje. Vi možete u Ustav da napišete, prilike da su svi lepi i pametni i bogati i sve, šta god hoćete. Ali ako to nema zakonsku, da kažem, utemeljenje u zakonu, to jest ako nije razrađeno u zakonu i ako nemate kazne za neko ponašanje, recimo u ekologiji, vi recimo možete imati, kaže, imamo kaznenu politiku, ali ona se ne primenjuje. Ili imamo, da kažem, kao kazne, ali su toliko male kazne da se svakom isplati da ih krši. Kao recimo, ako biste vi za prekoračenje brzine plaćali 500 dinara kaznu. Ono uopšte ne bi razmišljali, a ta kazna ne bi imala smisla. Ako je ona sad 5.000 ili 10.000, evo onda već to je udar po džepu, sad već razmišljate kojom brzinom vozite. Znači, mnogo tu ima stvari koje mora da se menjaju i kako vidim, da kažem, to je veliki zadatak, mnogo veći nego što naše društvo pretpostavlja ta ekološki standard Evropske unije da se primenja, oni u principu nisu loši. Naravno za građane. I za nas su dobri da se smanji nivo zagađenja, da se poštuju neka pravila, do duše. Oni imaju negativnu stranu, oni mnogo koštaju. Vi kad opteretite privredu sa tim ekološkim standardima, oni teže funkcionuju, mislim, otežava, da kažemo, cenu koštanja nekog proizvoda. Ona zapravo je novi, da kažemo, pritisak ekonomski na privredu. Znači, uvijek imate i plus i minus, tako da ne možete imati, da kažemo, mala poreska izdvajanja i visok ekološki nivo, da kažemo, standard primenjen u praksi. Znači, jednostavno, sve ima svoju cenu. Još jedno ministarstvo koje je vezano za Evropu, Ministarstvo za evropske integracije, ministarka Jadranka Joksimović, Srpska napredna stranka. Tu se desilo, da kažemo, i objedinjavanje nekih i kancelarija i nekih agencija, i ljudi koji rade na procesu evrointegracije. Bilo je tu malo nekog i paralelnog, da kažemo, rada. Ako imate dve, tri institucije koje se bave sličnim ili istim poslom i da se negde preklapaju nadležnosti, onda tu imate probleme. Ko je, čiji, svaka institucija voli da grabi nadležnosti. To je negde u prirodi institucije. Da ima veći i više kolača tog finansijskog, više novca, ali i više nadležnosti. I to jedno ide sa drugim. Što imate više nadležnosti, onda imate i veći, da kažem, budžet. I onda kad imate nekoliko tih, da kažemo, institucija ili kancelarija ili ministarstava koji se bave jednim poslom, onda tu dolazi do tog trvenja i mimoilaženja i do nekog takmičenja koje nije nešto produktivno. Ovako, na ovaj način se to objedinjava pod jednom,
da kažemo, kapom, tako da to je otprilike isto nešto što je očekivano i što je došlo i od strane Evropske unije. Znači, oni vole da vide nekoga ko, da kažem, pregovara oko nekih stvari, znači, u tom procesu savlađivanja tih poglavlja, neko ko je ministar. Znači, imate i zbog toga se često neko pozicionira... Neko ko ima zvanje. Da, zato što oni onda lakše imate, lakšu komunikaciju, lakšu prohodnost kad imate na vizit karti da piše ministar. Ali nema nikakve razlike, može neko kao direktor kancelarije da odradi isti posao. Ali kažem, jedno je kad piše ministar, on može da dođe do nekog da tamo na višem rangu i da napravi neki kao bolji dogovor ili bolju lakšu komunikaciju. Tako da, to je, mislim, nešto što je odrađeno isto tako zbog Evropske unije. E sad, Ministarstvo državne uprave i lokalne samouprave. Ministar Branko Ružić, SPS, zamenio je Ana Brnabić na to mesto. Da, pa o tome smo govorili da je to neka kompenzacija i SPS-u, ali i Branku Ružiću koji je negde figurirao kao neka poluopozicija unutar SPS-a, bili su uvek neki incidenti vezani za njega, na šta je reagovao SNS, neka vrsta blagih ili oštrih provokacija. Pa i neke vrste ličnog animoziteta sa Vučićem. Pa nije to bilo toliko sa Vučićem, koliko je on zapravo pokazivo da on nezadovoljan svojim statusom i statusom SPS-a. On je uvek govorio da SPS zapravo tu suviše je, da kažemo, poslušan SNS-u i negde se tu zapravo okupljala oko njega neka opozicija unutar SPS-a. I to je bio problem za Dačića, zato što je Ružić okupio mlađe, nezadovoljne, oni koji nisu uspeli da dobiju neke pozicije koje su očekivali. Znate, imate tu kadrovsku preraspodelu, pa vi dobijete određen broj pozicija kao koalicioni partner, šta dobijate u vladi. To nisu samo ministarstva, to su znači i državni sekretari i direktori agencija, imate i po dubini i po javnim preduzećima. Znači kad se tu deli vlast nije samo broj ministara. Ono što upadne u javnosti kaže ovi imaju toliko ministara, ovi imaju toliko. Ali to često ne mora da odražava i odnos snaga. I onda tu je Ružić zapravo predvodio te neke nezadovoljne elemente u SPS-u i ovo je bio način da se, da kažem, da SPS-u na neki način kompenzacije za ono o čemu smo govorili da je SPS ipak gubi, a i da Ružić bude na neki način tu, da kažemo, uvučen u vladu i da ne bude više opozicije unutar SPS-a. E sad, da li je to mač sa dve oštrice? Koliko bi to Dačiću, evo, pričali smo šta bi mu, gde bi moglo da mu koristi, dakle, da ne bude više te vrste opozicije. Međutim, s druge strane, koliko će Dačiću štetiti to što će Ružić kao ministar sada biti u prilici da osnaži svoju poziciju u stranci? Pa on ima svoju poziciju koja je prilično, da kažemo, stabilna. Znači, nije on neko koga... Ali sad ima funkciju ministra. Naravno. I da, uslažem se sa vama, to će negde, da, osnažiti ne samo njega, već i tu čitavu grupu ljudi koja je negde njemu bliska. Ali mislim da tu Dačić nema nekog preteranog straha. On ipak je za sad neprikosnoven lider unutar SPS-a. Znači, on je toliko već, ima toliko iskustva, takav rejting unutar stranke, da je teško očekivati da ga bilo ko, ne mislim na Ružića samo, nego da se svi udruže otprilike zajedno protiv Dačića, ne vidim da nekako mogu da ga zamene nekim drugim. Znači, u ovom momentu, sad za par godina, može svašta da se desi. Tako da, negde vidim i tu, znači, Dačićev taj potez kao, kažem, pokušaj da se smiri situaciju u stranci, jer ona je pretila nekim tenzijama i pucanjem. Bilo je neki ljudi koji su napustili potpuno stranku, koji su prešli u opoziciju, neki koji su toliko, znači, nezadovoljni. Znači, tu se svašta dešavalo unutar SPS-a i ne bi bilo dobro SPS-u, recimo, da se neki Branko Ružić sa jednim brojem ljudi ocepio od SPS-a i napravio svoju stranku. To bi onda, posle, recimo, odlaska PUPS-a iz koalicije SPS, Jedinstvena Srbija, PUPS, tako je, kad bi otišao i Branko Ružić, to bi u velikoj meri oslabilo
Ne mislim da Branko Ružić nosi neku političku, da imao neku političku težinu, ali u kadrovskom smislu to bi bilo loše za SPS i bilo bi loše kao slika, kao poruka, eto, razni napuštaju, to je znači brod koji tone. Jel? Čim napuštaju neki ljudi stranku i to ima ih više i to sa nekim argumentima, a to znači da ta stranka ne funkcioniše dobro, da ima pad rejtinga ili neke unutrašnje probleme iz kojih ne može da se izvuče onako sa pozitivnim ishodom. Znači, nekada vi pravite, politika je veština pravljena kompromisa. Znači, Dačić je tu verovatno izbalansirao koliko dobija, koliko gubi. Znači, smirit će jednu, da kažemo, frakciju, jel? Mlađih kadrova. S druge strane, on ih želi da ostanu u SPS-u, jer bez tih kadrova SPS je slabiji. Ministarstvo za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja. Aleksandra Vulin, došla je do rokade. Aleksandra Vulina zamenio je Zoran Đorđević. Zašto zamena dvojice ministra? Da, to je dobro pitanje. Mnogi su to postavljali kao pitanje. Sad, prvo da vam kažem, ni meni nije jasno. Sad, ako može nešto politički analitičar da kaže, sad, to je moguće... Čime bi mogao Vučić da bude nezadovoljan, pa je Đorđević s jedne strane postavio na drugu funkciju? Ono što smo čuli kao objašnjenje je da je Đorđević radio neke stvari u finansijama, da je on interni, da kažemo, stranački kadar i tu i stranka gleda, da kažemo, neke svoje, da kažemo, ljude i da je on, da bi on po tom, da kažem, po toj argumentaciji bio bolji na mestu ovog ministra za socijalni rad. A opet Vulin da dođe do mesta ministra odbrane. Znači, to je sad odluka... A šta ministarstvo odbrane dobija sa Vulinom? S obzirom, ajde da kažemo, postojala je prilično oštra retorika koja je dolazila sa Vulinove strane, a znamo svi koliko Vučić govori o smirivanju tenzija, o svemu tome kao najbitniji faktor na Balkanu. Vidite ovako, politika se sastoji u jednoj veštini da vi imate ljude koji govore ono što vi mislite, a vi to ne izgovarate. Da bi vi mogli posle da pregovarate. Recimo, ako je Vulin dao oštre izjave, onda to su bili odgovori na još oštrije izjave iz hrvatskih ministara i hrvatskih političara. A da to ne izgovori Vučić? A da ne bude Vučić, da Vučić može poslije da sedne sa, ne znam, premijerom ili predsjednikom Hrvatske bez neke tenzije. I da nema, sa druge strane, pritiska sa zapada. Jer jedna težina kad ste vi na vrhu te piramide, kad ste predsjednik i premijer, izjava Vučića bi, recimo, možda je odmah izazvala osudu. Takva je slična izjava, oštra, bi izazvala osudu, da kažemo, sa zapada, iz Evropske unije, iz nekih država, možda i Sjedinjenih Američkih država. Jer, znate šta je problem? Mi imamo dvostruke standarde. Ono što se toleriše Hrvatima, ne toleriše Srbima. Znači, Hrvati mogu da kažu šta god, mi ako kažemo pola od toga, te oštrine, mi ćemo već biti, da kažem, izjednačeni, kao da smo mi nastupili. Znači, zamislimo ovako situaciju. Thompson, koji otvoreno propagira, da kažem, ustaštvo i na njegovim koncertima ljudi nose ustaške uniforme, on peva ustaške pesme, njega prenosi državna televizija i poziva predsjednik Hrvatske da dođu u njegov koncert. Zamislimo sličnu situaciju, ali ne možemo da zamislimo. Da RTS prenosi nečiji koncert ko zagovara, ne znam šta, zločine ili šta, znam. Mi u osnovi nemamo takvih muzičara, koliko ja znam. Ili zamislimo, Hrvatska je lupala ćirilične natpise. Zamislimo ovdje sad u Vojvodini neku lupom na mađarskom ili ne znam, na albanskom negde, na jugu, natpise, znači institucija. Pa to bi skočila sva Evropska unija protiv nas. Nešto, a to se nije desilo prema Hrvatskoj. E sad, Srbija opet ne može da ostane ni nema na te takve stvari. Neko znači treba da odgovori. Ja kako vidim tu situaciju je, su neki ljudi poput Vulina govorili u ime vlade, pre svega u ime svoje ime i kao ministara, ali u ime vlade, ali s tim da, eto, to baš ne mora tomu što imam da kaže i Vučić, da ne bi imali taj, da kažemo,
propagandni, negativni efekt, jer bi odmah rekli, evo Srbija, ponovo, velika Srbija. Interesantno će biti vidjeti kako će se... Znači, postoje dvostruki standardi, nažalost. Da, da, da. A interesantno će biti vidjeti, bar meni, lično, kako će se Ana Brnabić snaći u toj celoj priči oko te retorike, odnosno oko odgovora na nešto. Pa vidite, ona kao ekspert, kao što je recimo i Mirko Cvetković, slična je to pozicija. Znači, neko ko nije političar, ko je kompromisni neki možda kadar, jer, kažem, dovođenjem nekog od političara iz vladajuće koalicije ili od koalicijenog partnera ili iz vladajuće stranke bi odmah stvorilo tenzije. Zamislimo samo, evo, da se vratimo na priču, zamislimo nekog iz SNS-a. Pitanje je da li bi, kako bi reagovali drugi ministri iz SNS-a. Neko od ministara sadašnjih ili Vučević koji kao kandidat isto figurirao kao gradonačelnik Novog Sada ili neko od postojećih ministara iz SNS-a. Ovi drugi odmah bi postala bi tenzija unutar stranke. Ili Dačića kao premijera, on po meni bi imao negativan odmah, da kažem, odnos, stvorila bi se tenzija prema jačim tim ministrima iz SNS-a. Znači, a ovako, ona nema taj, da kažemo, problem politički, ona neće davati preterano te neke političke izjave. Više će se ona baviti, da kažem, ekonomije. U tom smislu nekako čitam i tu Vučićevu izjavu. Da će se Dačić, još neki možda drugi vladi, više baviti tim političkim, pre svega Dačić kao ministar spoljnih poslova i potpredsjednik vlade, više će se baviti tim političkim odnosima. U ostalom, tu je i predsjednik države koji isto tako pokriva taj politički deo. Tako da, ne vidim tu neki veliki problem, iako se u javnosti tu nešto spekulisalo, da li će ona biti samostalna ili će morati sve da sluša Vučića ili sve to. Vidite, vi, ako vas predloži neka stranka, ako ste kandidat te stranke, vi morate na neki način da uvažavate stavove te svoje stranke, je li tako? Da uvažavate onih ljudi koji su vas predložili i koji mogu da vas isklone ako vi ne budete radili onako kako je dogovoreno ili kakav je plan ili kako god. Jednostavno, ja ne vidim tu prostora za neke, ne znam, u jednom studiju kad sam razgovarao s nekim analitičarima, oni kažu, pa oni očekuju ako to ne bude po njenom da će ona dati ostavku. Mislim, kako sad da da ostavku? Nije to njena vlada, nije ona formirala, pobedila na izborima, pa formirala vladu, pa da sad, kažemo, ima nekog tu prostora da ona nameće neke svoje stavove. U ostalom, pozicija Vučića i neko ko vodi državu, i pre Vučića, kogod je vodio državu, nije stvar da on ima neke svoje ideje i da nameće svoj neku, da ima neke hirove ili ne znam, hoće ovo, neće ovo. Nego jednostavno, to su političari koji rade ono što mora da se radi. Jednostavno, takve su okolnosti, takav je, ne znam, odnos prema zapadu, odnos prema istoku, tako se slože kockice, da jednostavno ni Vučić, ni bilo ko vodi Srbiju ne može tu mnogo, osim ako neće da nam napravi neki problem, pa sad da imamo konflikt sa nekim. Znači, ali vi ako hoćete da vodite normalnu politiku, vi nemate mnogo tu da birate. Radite ono jednostavno što mora da se radi. Tako da ne vidim tu nekih velikih ni promjena, ni tu problema u vezi Brnabićke. Ministarstvo bez portfelja zaduženo za populacionu politiku. Slavica Đukić-Dejanović, SPS. Srbije, čini se ovo ministarstvo, opet kažem, to je moje mišljenje, bilo preko potrebno još pre mnogo godina, da ne kažem decenija. Pred ovim ministarstvom je zadatak ispred svih, da spreči srpski narod da odumre. E sad, mnoge vlade su govorile o tome, ali nijedna približno nije uradila ništa da bi se demografska situacija promenila. Prvo treba shvatiti da to je... Može li nešto se promeni? Prvo treba shvatiti da to je velik i težak problem i teško rešiv. Vidite, čitava Evropa, da kažemo, svet od i Rusija, i Evropa, i Sjedinjene Američke Države, svet nekog tradicionalnog evropskog čoveka, kako da ga nazovem, ima isto tako nizak natalitet. Znači, i Rusija ima taj problem. Ali je Rusija to rešila novcem? Pa nije rešila. Ona je samo zaustavila neke jako negativne trende, koji su bili negativni nego u Srbiji. Znači, ona jeste nešto kompenzovala. Novac može da pomogne. I treba, naravno, da vlast tu pomogne. Ali postoje li sredstva za tako nešto? Postoje li uopšte svest
Prema vašem mišljenju, među političarima, kolika je značaj? Koliki je značaj? Mislim da to sad tek sazreva. Znači, do sada to njih mnogo i nije zanimalo, kako ja vidim. Nisam video, ne znam, tokom 90-ih smo imali ratove, sankcije, embargo. Nije bilo ni prostora da se nešto sad radi u tom pravcu. Posle 5. oktobra imali smo nesrećnu tranziciju, isto tako imali smo haos, 17 stranaka DOS-a koji tu raspačava neki politički kolač, pa se međusobno tuku to, pa to onda došlo do nekog urušavanja posle ubistva premijera Đinđića. Znači, imali smo takvih nekih turbulencija koje nisu omogućavale neku stratešku politiku. Ne mislim samo politiku, znači, demografske obnove, nego i politiku ekonomske obnove, kulturne neke akcije. Sad se tek stiču uslovi zbog političke stabilnosti. Znači, vi nekada nemate, jednostavno, nije bitno da li imate svest, jednostavno, nemate vremena, energije da se time bavite. Negde kad se stabilizujete, kad se negde, da kažemo, neke stvari odrade, one osnovne, onda možete ići dalje. E sad, tu je, kažem, veliki problem, jer to malo koja, tu nijedna država evropska nije rešila. Iako ulaže veliki novac. Znači, morate prvo videti, nije sad stvar samo u novcu, već i u promociji, da kažemo, tog demografske obnove, rađanja dece, porodice. Da li je to zadatak ovog ministarstva upravo? Pa naravno, ali nije sad samo ministarstvo. Ovo jeste u stvari neka vrsta kontinuiteta. Slavica Đukić-Dejanović se bavila sa tim i ranije. Međutim, nije moguće. Ministarstvo, to je samo jedna tačkica. Znači, vi imate čitav sistem, imate zdravstveni, obrazovni, imate institucije poput crkve, univerziteta, koji bi svi trebali da rade zajedno na tom. Znači, to ne može jedno ministarstvo da ima i 1000 zaposlenih, a ta ministarstva su mala. To je par desetina, 50 zaposlenih, ta manja, da kažemo, ministarstva. Nemaju ni veliki budžet. Znači, jednostavno, oni mogu biti samo neki koordinator tog projekta. Znači, ne može sad kaži, jedan ministar sa, ne znam, budžetom koliko miliona evra nešto tu da reši. Tu treba mnogo više, da kažemo, projekata, mnogo više promocije tog nekog pozitivnog odnosa prema životu, mnogo više nekih promjene svesti. Ne samo kod elite, već i kod običnih ljudi, da se prioriteti menjaju. Ljudi su vrlo često skloni, kažu, ne mogu sad da imam decu, hoću da idem na more, hoću da uživam u životu, pa dođe ona neke godine kad možda i ne može da ima decu. Znači, nije sad samo stvar u standardu. Naši dedovi, pradedovi i babe i prababe su bile mnogo siromašnije od nas, pa su se rađali tad deca i rađali su se ljudi. Mislim, bio je visok natalitet. Znači, nije sad samo stvar u promeni odnosa države. Naravno, država treba da, pre svega, ne znam, ukine PDV po meni na dečiju tu opremu, da se stimuliše proizvodnja, prodaja, te opreme, da neko kad startuje, kad ima bebu, ne mora da da 1000 evra ili 2000 evra, da mu to se negde... Zato imamo sad, ajde da kažemo, to ministarstvo. Znači, ti predlozi moraju da dođu iz krovna, ajde da tako kažemo, konzorcije. Ali, kažem, nije dovoljno samo ministarstvo nešto da smisli i da onda sad kažu svi, ok, evo, ministarstvo radi. Kažem, a bez podrške i biznisa, i univerziteta, bez podrške crkve, bez podrške neke kulturne jame, bez podrške medija, to ne može da uspe. Znači, i mediji bi trebalo da učestvuju. Znači, svi zajedno u tom projektu promene svesti, promene odnosa. Kao što su u ekologiji. Vi bombardujete od detinjstva pa do zrelosti ljude sa tom nekom ekološkom. Pa vidite kako se to sporo menja. Posle 10 godina nešto se malo promeni, ili tako? Ali se opet menja. Znači, nije ista sad odnos prema ekologiji sad i pre 10 ili pre 20 godina. Znači, to su procesi koji nisu... Drugo, šta mi imamo problem s tom demografijom? Nije sad samo to što, recimo što Srbija svake godine gubi jedan gradić, da kažemo. Nije stvar samo broj onih koji se rađaju, već i odliv ljudi. Znači, odlaze mladi. To je problem čitav region. 4 miliona ljudi, većinom mladih, je iz Rumunije otišao za 10 godina, kad su oni dobili, da kažemo, pravo da rade unutar Evropske unije, kad su ušli u Evropsku uniju, pa su dobili
te radne dozvole. Šta će se desiti u tom smislu? To vam je 20% stanovništva, ali to vam je u nekom procentu među mladima, to je 50% mladih je otišlo iz Rumunije. I vi ostajete jednostavno bez tog potencijala, bez obzira čak da ima velik natalitet, recimo Rumunija. A šta će se desiti sad u tom smislu ukoliko Srbija uđe u Evropsku uniju ili da kažemo kad uđe u Evropsku uniju, pa i naši ljudi dobiju mogućnost da bez problema putuju? Evo, Hrvatska je potpuno, da kažemo, devastirana tako. Recimo Slavonija, kad vozite se od granice do skoro do Zagreba, ta sela su pustala. To sad treba misliti o tome da ne bismo posle lečili. Ali kažem, i ako mislite, i ako uložite veliki novac, i ako ništa vam ne garantuje uspeh, znači vi jednostavno samo peglate ono kao najgore, smanjujete loše. Znači ne možete očekivati sad neki veliki preokret. Rusi su ublažili taj negativni trend. Oni su isto imali smanjenje. Vidite, imamo šta je problem sa depopulacijom. Nama postoji depopulacija na jugu, na istoku, na perifernim područjima, istočni Banat, istočna Srbija, južna Srbija. To pravi strateške probleme, jer imate, da kažemo, ekspanziju tog, da kažemo, albanskog faktora, koji već to vidi kao deo neke velike Albanije, a tamo se jednostavno stanovništvo povlači. Znači, morate ulagati. Znači, to nije samo stvar da date svakom ko ima prinovu, porodici, neki novac, već da investirate u te krajeve, da zaustavite odliv ljudi sa sela, da napravite takvu, da kažem, investicijalnu politiku koja će razlikovati, znači stimulisati razvoj onih prostora na kojima je ta naročito depopulacija. Vidim tu sad neke pomake i neki značaj se tome pridaje, ali to je, da kažemo, još tek početak, a nažalost do sada toga nije bilo. Znači, to je problem što smo mi izgubili decenije u tome. Imali smo prvo odliv ljudi, ne znam, 60. godina, prvo talas gastarbajtere, kad su stotine hiljada naših ljudi otišlo tamo. Ali taj talas se vraćao ovde. Oni su pravili kuće, ostavljali su decu ovde. Pa su kad tad, ali kad odu u penziju, se vraćali ovde. Sa drugi talas, od 90-ih pa na ovamo, ti ljudi, nažalost, se ne vraćaju. Odlaze sa decom ili odlaze bez dece, kao mladi, pa tamo stiču decu. Kad tamo se dete rodi i odrasta, onda ono vrlo teško može da se vrati. Tako da, jako to teška priča, komplikovana. Kogod priča da ima laka to rešenja, zapravo ne govori istinu. Znači, vi možete mnoge stvari da odradite i da efekti nisu veliki, da zapravo ne zaustavite taj pad, ali da na neki način smanjite značajno, što bi bio cilj zapravo. Dobro, evo da završimo s tom analizom. Ministarstvo bez portfelja zaduženo za inovacije i tehnologiju, Nenad Popović. On jeste poznat kao čovjek, kao uspešan preduzetnik i čovjek sa jakim vezama u Rusiji. Da li je, međutim, on pravi čovjek za mesto ministra za inovacije i tehnologiju ili je to neki ustupak njemu zarad podrške na prošlom izboru? Pa, znate kako, u politici imamo uvek tako nešto kombinovano. Znači, gleda se čovek kao čovek i ta stranka, gde bi oni mogli da daju neki doprinos, da imaju neke veze. On je čovek u biznisu i bavi se tehnologijama, visokim tehnologijama u biznisu. Znači, njegov biznis je visokotehnološki. Tako da, nije on neko ko nema veze sa tim, ali isto tako u pravu ste, on je viđen kao neko ko ima veze u Rusiji i čija je stranka bila na ovoj listi SNS-a, pa je to negde, verovatno, da se i ti odnosi sa Rusijom još postave na neki, da kažemo, da još ima jedan kanal komunikacije sa Rusijom preko i tog, da kažemo, ministra Nenad Popović. Mnogi smatraju sad u krajnjoj liniji da je izbor Ane Brnabić za premijera prelazno rešenje, odnosno da uskoro sa Beogradskim slede prevremeni parlamentarni izbor. To je sad, onako čašijske spekulacije. Ja u to ne bi ulazio, nemam ja, osim toga što sam čuo, kao i vi za takve priče, nemam još, a mislim da nije nikakva odluka doneta, da niko ne zna za to. Ono što može da se desi, to može da se desi pod uslovom da
a vladajuća koalicija, pre svega SNS, proceni da oni, da kažem, da je rizično za Beograd njima da... Izaći samo na beogradski izbor. Da, ako oni procene da njihov rejting i rejting njihovih koalicijalnih partnera ne osigurava laku i sigurnu pobedu, ako postoji rizik da se napravi neka koalicija koja njima ne odgovara na nivou Beograda, onda verujem da bi oni onda razmišljali ozbiljno i o tim prevremenim parlamentarnim izborima kao nekom paketu da bi pojačali svoju poziciju i na beogradskim izborima. I sa druge strane, ako imate dobar rejting, to je već poslana praksa u nekim zemljama poput Britanije, vi onda vršite neki presek, pa svake dve godine recimo napravite izbore, da ne bi opozicija ili opozicioni mediji osporavali legitimnost te vlasti, jer često se stvori takav utisak u javnosti, kao da je neko izgubio rejting ili neko je sad dobio, neko sad i narastao, a onda vidimo na izborima nešto sasvim drugo, tako. Ljudi su pričali, ne znam, o Vuku Jeremiću kao nekom čudu u političkom, on je dobio samo 5% na izborima. Mislim, to je realno i on bi trebalo da bude po meni zadovoljan s tih 5% i da od toga krene dalje, ako, mislim, želi da se bavi politikom. 5% nije malo, s obzirom da on ima stranku i sve, ali, da kažem, kad vidim neki su analitičari, govorili će on dobije ne znam koliko i, da kažem, ne kažem, obmanjivali javnost tim preteranim očekivanjima, onda on ili neki ko očekuje od njega, ne znam kakav uspeh, bude razočaran, pa kaže ne znam kako je ovo moguće. Vuk Jeremić jeste najavio pokušaj ujedinjavanja opozicije na beogradskim izborima. Ali samo kod tog ujedinjavanja, tu vidimo ko će sve ići samostalno, vidimo da kod tog ujedinjavanja teško ide ova, demokrate neće sa Jeremićem, dosta je bilo, neće sa ovim, Janković neće sa, ne znam, znači, svako ima nekoga s kim neće. I onda je vrlo teško napraviti ikakvu matematiku. Znači, kad vi... To je ono nekad, kad, ne znam, treba neka ekipa da se okupi pa da izađe u grad. A kaže, ne, ne, ja s onim ne idem uopšte. Onda imate ovoga, neće s ovim... I onda ne možete nikako da okupite tu ekipu da izađe u grad. E sad... Tako da, na to mi to liči. Da li s druge strane, odnos, govorili smo o tom preklapanju biračkog tela između SNS i SPS-a. Odnosi na relaciji Vučić-Dačić su možda i najbolji, ponajbolji u odnosu do sada. Da li ti odnosi možda impliciraju da bi na novim izborima, konkretno možda i beogradskim, evo ako ne parlamentarnim, mogli da očekujemo veliku koaliciju SPS-a? To je jednu listu na kojoj bi išli SPS i SNS. Pa jeste, to je moguće. Mislim da to čak želja SPS-a. A zbog čega? Zato što SPS ne stoji tako dobro u Beogradu. On je loši u Beogradu nego u nekim regionima, da kažem, van Beograda. Tako da bi on računao da ako bi dobio neki prosek zastupljenosti, zapravo bi bolje prošao u toj koaliciji, ako ta, naravno, koalicija ostvari neki zacrtan rezultat, mislim da oni i žele da uđu, da kažemo, da idu to zajedno. A SNS opet razmišljaju da vide kako da procene. Znači, to se radi istraživanje javnog mnjenja koje onda vam govore da li je bolje samostalno ili, da kažemo, zajedno. Jer često, vidite, i ova opozicija koja ima problem oko ujedinjavanja, to jest, oni su izašli sa ne znam koliko kandidata na predsjedničkim izborima, da kažem, barem ova proevropska, prozapadna opozicija, i tu su loše prošle zato što su išli sa više kandidata, su s prevelikim brojem kandidata. Sad, ali s druge strane, vi ako uzmete neke političare, recimo zamislite na jednom mestu Boška Obradovića u jednoj koaliciji, Sašu Jankovića, ne znam, Jeremića, recimo, nije bitno, sad smo kao hipotetički. Onda je pitanje, da li glasači Boška Obradovića će glasati za tu koaliciju, jer oni njih doživljavaju kao prozapadne, pro-NATO ili, kako da kažem, nešto što nije njihovo. Ili, s druge strane, neko ko je birač Saše Jankovića, koji sebe smatra za liberala, za nekog, možda, levi centar, bi Boška Obradovića doživljavao kao nekog desničara ili nacionalistu ili šta god. I tu onda gubite. Znači, često
ne mora uvek ujedinjavanje donosi plus. Zavisi koliko liče ti, koliko se uklapaju, koliko su ti kandidati prihvatljivi za sve te birače. Jer nešto uvek gubite, nešto dobijate, ali stvar je da napravite takvu kombinaciju da dobijate, tako, ne da izgubite. Recimo, setimo se samo, mislim da su bila Zukorlić-Čedo Jovanović koalicija. Ja mislim da tu, tada Čedo Jovanović, mislim, i nije prošao cenzus. I da je to bilo zapravo nešto što je doneo minus jednom i drugom u toj koaliciji, jer to je nekako mešanje baba i žaba, neke stvari nisu spojive. Ne možete bilo koga sa bilo kim staviti u koaliciju jednostavno. Dobro, gospodin Radun, hvala vam puno što ste bili gost Televizije Naša. Hvala vam što ste me pozvali. Gledali ste Srbija Realno. Ostanite i dalje sa nama i budite i sledećeg utorka u isto vreme. Prijatno noći.